gosta Spremio sam prvi, je, ako slobodno reći, možda jedan od najjačih čoveka u Srbiji, gospodin Saša Vankoš. Pre svega da hvala ti što si odao za našem pozivu i što ćeš učestvovati u intervju. Hvala vam. Prvo pitanje, ovo, kako sam vidio, mislim da na tvojom Instagram profilu, da je skoro bilo takmičenje u Jagodini. Da, da. Gdje si osvojio prvo mjesto. Da. I eto, ako možeš da objasniš, pre svega, kako se sastoji to takmičenje u bodybuildingu? Što je tu najbitnije, šta se ocjenjuje? I što je ono što ti, na primjer, stavili ispred ostalih takmičenja? Pa ovako, znači, bodybuilding pre svega ima kategorije. Kategorije po visini, po kilaži. Ja sam u toj super teškoj, znači to je preko 100 kg. I sveobuhvatno u svim kategorijama, znači, ocenjuje se pre svega taj neki sklad. Treba da postoji proporcija, da telo bude pre svega proporcionalno, da bude lep izgled za oko, što bi se reklo, i da imate taj neki odnos sa publikom. Ja mislim da je to nešto što me uvek i nekako pogura ispred svih, jer treba da postoji ta neka harizma, da postoji to nešto što pokazuje da ti stvarno uživaš u tome što radiš. I što se tiče sveobuhvatno takmičenja, u svakoj kategoriji se bira, znači, prva tri mesta, jel' tako? Kada uzmeš prvo mesto, recimo, postoje kategorije do 80 kg, do 90, do 100 i preko 100. Prvo pobediš u svojoj kategoriji i na kraju se sveobuhvatno na celom takmičenju bira pobednik svih kategorija, to je apsolutni pobednik celog takmičenja i tu, naravno, opet da kažem, pobeđuje ta simetričnost tela, harizma, pobeđuje pre svega taj ten, nanosi se boja, gleda se izgled kože, prezentacija, znači i pozing, izgled lice, sve to, pogotovo, znači, pošto se ja sad pripremam za svetsko takmičenje koje će biti u Santa Suzani, sve to jako, jako bitno, znači, ajde da kažemo, od osmeha, zuba, recimo, ko ima bradu, taj neki imidž, i da prezentuješ pre svega fitness u najlepšem mogućem svetlu. Znači, bukvalno od glave do pete. Upravo tako. Saznao sam informaciju da si ranije se bavio drugim sportima, da si igrao ranije fudbal. Da. Da si igrao i da si bavio čak i kickboksom. Pa reci mi, zašto se nisi nastavio, na primjer, fudbalom da se baviš, zašto si se okrenuo u stvari čim se sad baviš? Pa ja uvek kažem da je meni fudbal prva ljubav što se tiče sporta. U fudbalu sam bio od 9. do 17. godine. Priči ostalih drugih ljudi, bio sam talenat, međutim, eto, kako da kažem, Bog ti sam piše puteve, tako da ja sam, eto, u isto vreme počeo sa 14 godina treniram i kickboks, pa sam uporedo trenirao dva sporta i tu sam se isto takmičio, imam dosta određenih mečeva u K1, u low kicku. I na kraju, posle svega toga, jer sam kući trenirao, radio sklekove, zgibove, trbušnjake, kao što i svako od nas krene da trenira ili sa društvom ode u park pa radi zgibove ili šta već. I nekako se stvorila ta neka ljubav, znači taj neki individualizam gde ti u stvari pokazuješ kakva si ti u stvari osoba, jer svako od nas se bori sam za sebe, za svoju porodicu, za egzistenciju i to je sve nekako raslo u meni, ta želja za napretkom. Počeo sam prvo eto da se bavim, kada je reč o tegovima, o fitnessu i to, počeo sam prvo da se bavim sportovima snage, to su powerlifting i strongman, tačnije prvo powerlifting, pune 3 godine, isto sam išao na međunarodne takmičenja, Barcelona predstavljaju našu reprezentaciju, pa sam onda ušao u strongman, to je, na primjer, ljudima fascinantno, vučenje kamiona, dizanje onih velikih kugli, podizanje auta, car deadlift se zove, znači svetski naziv. I na kraju, evo, pre 2 godine sam ušao u bodybuilding. Svi govore da je to abnormalna brza ekspanzija i napredak što se tiče moje karijere bodybuildinga. Jednostavno, ja mislim da me Bog podario tim nekim simetričnim izgledom, što je, kažem, opet jako bitno za svetski nivo. I za, eto, 2 godine sam i ovde ušao takođe u reprezentaciju, znači 3 reprezentacije za redom. I, pre 2 nedelje, tačno, u stvari pre nedelju dana sam, eto, uzeo i taj
Kup Jagodine, to je u suštini, može se slobodno reći, balkansko takmičenje gde dolaze najbolji takmičari sa Balkana, bilo ih je ovog puta 154. Stvarno izvanredno druženje, znači, to smo mi, bratski narodi, Hrvatska, Bosna, Crna Gora, Bugarska, znači svi su ovde. Sad, ako možete, što kažeš više da se približi, kako izgleda tvoj jedan dan? Kako, koliko treniraš, šta jedeš, šta je sve potrebno za, da se radi, da se i odriče zarad takvog uspeha? Pa, ceo dan moraš da budeš podređen tom nekom asketskom životu, tačnije, živiš kao vojnik, u određeno vreme moraš da jedeš, sve to moraš da prilagodiš svom privatnom životu, porodici, poslu, jer naravno svi moramo nečeg da živimo. Ja jesam stipendista države, znači imam stipendiju reprezentacije, međutim, svako od nas želi više za sebe, pa radiš i privatni biznis, ostvaruješ se, naravno, ja se ostvaruju eto kao otac, imam prelepu ćerkicu od 2 godine i tu isto posvećuješ do mnogo vremena, tako da sve u svemu, taj neki lifestyle, mislim da svako treba da proba to, da živi tim životom, ne može se objasniti. Dokaz ste i da može da se bude i uspešan i u sportu i u školi, bili ste Vukovac, ako se ne varam. Pa da, bukvalno do osnovne škole bio sam Vukovac, pa onda srednja škola, isto stipendija odličnog đaka. Mislim, nije bi niko rekao, svi kažu, on kad ide kao mišićav i praznoglavac, ali nije tako. I onda sam došao na fakultet, tu sam isto, gurao sam upored od 2 fakulteta, isto stipendija države. Master sam završio sa 10.0 prosekom, voleo bi, znači opet, to je moja želja, da li ću uspeti, hoću sigurno, a u kojem tom periodu će biti, ne znam, voleo bi i da doktoriram na poslovnoj ekonomiji, ali o tom potom. Vajdek, u karijeri, šta mi ono, baš ste pričali, rekao, podizanje stena, kamiona, sve, šta je nešto najteže što sam do sada? Koliko je to iznosilo? Pa ovako, meni je omiljena disciplina taj car deadlift, to može da se vidi na mom Instagram profilu. Znači, tu su auti, znači minivanovi, tu su kombi, znači to dižemo. Znači, treba da digneš ceo auto. To je nešto što ja volim da radim i nekako me udari adrenalin. Kugle su isto po meni jako zanimljive i one su oličenje u suštini strongman sporta i to vučenje kamiona na evropskom prvenstvu gde sam predstavljao Srbiju ekipno, nas dvojica smo vukli kamion, tačnije 2 kamiona, vezani su jedan za drugim, to je 24 tone, eto, to je, da kažemo, nešto najviše što sam do sada povukao i mogu slobodno reći da, evo sad, pre 2 nedelje sam isto snimao reklamu za svog sponzora, vukao sam kamion, doduše samo jedan je bio, ali opet na ovoj dijeti ovako iscrpljen, mogu reći da mi je bilo mnogo teško, pošto evo već 2 godine nisam u strongmanu. Jesu srodni sportovi, sve se radi isto sa tegovima, ali ima dosta, dosta razlike. Koji su vam bili uzori, kad ste krenuli, kad ste počinjali, da li ste bili ljudi da se ugledali na nekog, da ste želi da budete kao neko? Pa evo, sad imao sam baš intervju, Red Portal, pitali su me upravo to ko mi je bio uzor, uvek tu pominjuje to Sylvester Stallone, Schwarzenegger i to. Apsolutno ne mogu da kažem da sam imao nekog idola, pre svega zato što pokušavam, ne mogu da kažem sebe da sam vernik, nego pokušavam da budem vernik. Ne mogu da imam idola, mogu da imam neko ko mi je dao motivaciju da se uopšteno bavim sportom, izgled tela ili karijera, napredak i ostalo. I upravo su njih dvojica ti koji još od malih nogu, znači ja kažemo taj Rambo, pa je onda tu, znači i tu ima više delova, pa je onda eto Schwarzenegger isto imao taj Terminator. To su filmovi koji su mi nekako
jedva sam čekao, znači to je na televiziji, pre nije bilo kablovsko i to, nego to kad imaš vremena, gledaš i to ti je to, ne znaš kada će ponovo biti. I onda, naravno, sad mi svi sazrevamo u glavi, onda kad vidiš da neko nije samo sportista, nije samo glumac, nego i privatno ima porodicu, govorim opet za obojicu, pa onda opet imaju svi privatno biznis, pa onda Schwarzenegger je tu guverner, znači iskoristio je taj svoj izgled i u politici i u biznisu uopšteno. E, to je nešto što mene fascinira, zato što uvek svi govore, kad ja krenem da radim i ovo i ono, i uvek su mi to govorili, sport, studije, jedan drugi faks, privatan biznis, ne može to sve. Ja uvek kažem, može. I eto, imam dokaz, neko ko je to uradio pre 20, 30, 40 godina, tako da eto, to je dovoljno. Ima li šanse da bodybuilding uđe u olimpijski sport, pošto vram da vam je velika želja da predstavite Srbiju i da osvojite medalje na olimpijskim igrama? Pa, no, olimpijski sport, ne znam, baš teško. Tu dosta vlada subjektivno mišljenje. Znači, ocenjuje se vaš izgled. Ne bih znao, bilo bi mi naravno drago, ali ne verujem da ima neki izgled da bih ušao u olimpijski sport. I evo za kraj, ako možda neki naredni ciljevi, naredni plan, naredni planovi, šta vas očekuje? Uz neki nova takmičenja, za šta se sprema? Pa ja sve gledam progresivno, ali opet step by step. Tako da, pre svega, eto, za manje od mesec dana mi je to svetsko prvenstvo. Prvo ću tu gledati da uzmem, da napravim maksimalan učinak, da uzmem nešto od prva tri mesta. Prošle godine sam od 16 takmičara ušao u top 6, znači biti među šest najboljih na svetu, to je za mene stvarno bio velik uspeh. Pritom, prvi put sam se pojavio na tako velikom takmičenju. Izašao sam tamo u njihovim novinama, isto u Španiji. Tako da, ove godine želim da poboljšam taj plasman, pa eto, posle toga ćemo vidjeti. Sad mi je to neki primarni fokus u ovom momentu. Na kraju neka poruka za naše čitaoce i gledaoce ovog videa. Pa pre svega samo da šire ljubav, da se posvećuju maksimalno porodici, prijateljima, malo ih je i treba ih čuvati, to je to. Saša, hvala vam. Hvala vam.